Kad god razgovaram sa nekim o tome kako se postaje pobednik, prilično sam old school tu. Mislim da je potrebno mnogo vrednog rada, upornosti, često i neprospavanih sati. Kod našeg kejsa to bio slučaj da staviš emociju u prvi plan, a ne sam rezultat ili samo kampanju. Nekako čini mi se da je to bila okosnica za ovu pobedu. Mislim da si u pravu i nisam siguran da postoji neka jedinstvena formula i neki tajni recept za sve to. Mislim da je bilo bitno da nađemo balans. I da budeš iskren. Kada pišeš, kada skupljaš podatke, kada kažeš da nastavljaš dalje ili da odustaješ od kejsa, mislim da je to onog trenutka kad kažeš to može, moraš da budeš brutalno iskren. Mislim da je to recept. Kada smo shvatili da plazma zapravo uopšte nije keks, nego je kao, kako bih rekla, kao neka emotivna infrastruktura, bukvalno, u našoj zemlji. I shvatili smo koliko je prisutna, uprkos tome što je nema. I tu se desila ta magija gde smo mi zapravo imali situaciju da shvatamo da ono što ljudima nedostaje nije keks, nego je sigurnost, poznatost. Tu u miksu tih nekih saznanja se rodio uvid, koji je zapravo bio okosnica celog našeg kejsa. Neka potreba da to nedostajanje pretvorimo u podršku, a da to ne bude iz neke pozicije, možda i žrtve, već sa potrebom da zaista budemo tu za naše potrošače, da budemo tu za sve one ljude koji su nam pružili neverovatnu ljubav, lojalnost za ceo taj period koliko nismo bili prisutni. Ne mogu da kažem da li je teže ili lakše. Ovde bih zaista izabrao reč izazov. Izazovnije u smislu načina prikazivanja rezultata, insajta, onoga što smo želeli da postignemo i kako je to na kraju odjeknulo. Pa ja moram da kažem da je meni teže, ovako potpuno iskreno. Mislim da je neuporedivo uopšte. EFI je kao magnetna rezonanca za projekat, sve se vidi i nekako ako nemaš sve što ti treba, onda se i to vidi i može biti izvor neverovatne, kako da kažem, i frustracije. Uključuje mnogo više glava, mnogo više ljudi, neku preciznost, a fleksibilnost, umeće pisanja, a opet neku i strukturu, tako da meni se čini da je teže pisati. Pre nego što zaključimo, da, mislim da si lepo to objasnila. Ima i jedna značajna specifičnost, način pisanja koji treba da objasni celoj jednoj grupi ljudi iz industrije nešto što je terminologija koja nije nužno ono što oni razumeju. Plastično, ako moraš dodatno da objašnjavaš nešto što si pokušao da napišeš, znači da nešto već nisi radio kako treba. Da. I to definitivno jeste specifičnost koju nijedan drugi festival nema. Jeste. Pošto je ovo jedan specifičan slučaj bio, prosto izgorela je fabrika i imali smo slučaj da nemamo zapravo brend i da nemamo proizvod na polici, a radimo kampanju. I sam izazov ispred nas kao agencije je zapravo već bio neko obećanje potencijalno fantastičnog projekta. A onda posle u toku procesa smo nekako dobijali od Strahinje i tima informacije o tome šta se menja, da možda neki drugi proizvodi iz plazma porodice ostvaruju neke mnogo bolje rezultate, a tek kad smo dobili na kraju podatak da je, na primjer, plazma mini iskočila nešto 500%, bili smo sigurni da je to, da apsolutno imamo pobednika. Bilo je mnogo emocije kod zaposlenih u kompaniji. Ceo taj jedan proces kroz koji je trebalo da prođemo se desio mnogo brže. Nismo ostali da tugujemo, nego smo tražili način kako da se što pre vratimo. I ta energija, ta ljubav, sve što se ulilo se ne samo od zaposlenih, ulilo se od naših partnera, ulilo se i od strane naših potrošača i zaista je tu negde se već stvarao taj osjećaj da mi ovo možemo da uradimo onako kako treba. Najveći saradnici i inspiracija svakako ste bili vi, kolegi iz Mekena, kolegi iz Komunisa naravno i svakako Bambi tim. I ne smem da zaboravim moju porodicu koja je istrpela dane i noći pisanja i pripreme kejsa, moram i njima da se zahvalim. I nekako je bilo mnogo lakše nego što bi čovek pretpostavio. Zapravo su stvari išle dosta glatko, zahvaljujući ekipi. Dobro smo postavili očekivanje ovaj put. Da.
Kod EFI-a je brutalno to što ne možeš da se sakriješ iza kreative. Ako imaš dobru kreativu, nemaš dobre podatke, nema ništa od case. Taj moment je delovao sa puno rasterećenja, ali i neke doze vere da smo zaista uradili jedan dobar posao. Da smo postavili jedan standard i primer kako treba da funkcioniše timski rad u bilo kom obliku. Ja sam se osjećala kao kada sam na fakultetu predavala pismeni rad. Znaš da si uradio strava, kao sve je super, ali ipak se malo prekrstiš i kao kreneš dalje. Dakle, znali smo da imamo pobednika, ali nismo znali kakvog pobednika imamo. Tako da, bilo je i uzbuđenje i rasterećenje i malo kao Pa ne menja se život, ali se menja sad odnos prema EFI-u. Standardi su podignuti. Sada će se na svakom sledećem očekivati minimum zlato, a boga mi i Grand Prix. I sada je, ja mislim, očekivanje i cele naše industrije veće. Ne od nas, nego od same sebe, jel? Da, lestvica je definitivno otišla gore i to je najveća promena. I često volim da za razne razloge citiram bivšeg selektora Svetislava Pešića. Makoliko bio jak, uvek ima neko jači. Preneseno na ovo, koliko god smo podigli lestvicu, neko drugi će je pomeriti i to je ono što me raduje na kraju dana. Yes. Možda nisam našao pravi odgovor, osim onoga da zaista mislim da treba da pronađu neku iskru, da veruju u ono što rade i da iz tog vrednog rada može da se napiše jedan odličan case, da može da se uradi neka velika stvar, nekada za zajednicu, nekada za kompaniju. Možda je apstraktno, ali mi je to nešto što bih podelio sa njima. Moraš da imaš ovu magiju samog projekta. Ne možemo ništa sa fantastičnim podacima ukoliko je i sam projekat i kampanja bila mlaka. Okupiti dobru ekipu, krenuti da postavljamo stvar od samog početka i, kako kažem, EFI počinje kada uđe brief u agenciju. Pa onda disciplina, tim, dobro pisanje i sa klijentom partnerstvo. Nema šta, samo tako. Vidimo se u junu. Da, dobro, na galu.